Kadar govorimo o čustvih sreče in zadovoljstva, ima vsak med nami svoje predstave, kaj to pravzaprav je. Sreča je neko dalj trajajoče občutenje, zasidreno globoko v naši duševnosti. Za razliko od sreče pa je občutenje zadovoljstva nekaj, kar je lahko podvrženo nenehnim spremembam. Zadovoljstvo občutimo, kadar v nečem uživamo in se počutimo dobro. Vendar se občutenje zadovoljstva kaj hitro sprevrže v svoje nasprotje, nezadovoljstvo. Občutki nelagodja in neprijetnih čustev so ravno tako sestavni del človekovega življenja, vendar krajša obdobja nezadovoljstva navadno ne morejo vplivati na občutek sreče. Velikokrat v življenju lahko najdemo neko začasno zadovoljstvo, vendar nimamo občutka resnične notranje izpolnitve in sreče. Kot bi se nam sreča ves čas izmikala in posledično jo iščemo nekje zunaj, izven sebe, v vrednotah, ki jih ponuja družba in so povezane z materialnimi dobrinami, fizičnim izgledom, družbenim statusom ali mladostjo. Vendar dejstva kažejo, da nam te stvari ne pričarajo občutka sreče, ki ga obljubljajo, temveč zgolj občutke trenutnega zadovoljstva, ki s časom zbledijo in nas puščajo prazne. Pozdravljeni v oddajah Oh, ta čustva! Danes začenjamo s takim pozitivnim čustvom in to čustvom sreče in zadovoljstva. V studiju pa gostimo psihoterapevta dr. Zorana Milivojeviča. Pozdravljeni. Pozdravljeni. Sreča in zadovoljstvo. Dve čustvi, ki smo jim zelo naklonjeni. Kakšen je njihov namen? Kakšna je vloga? Ali prvo, ovo je to što ste rekli, pozitivno čustvo. Znači, ja to ne volim, pozitivne i negativne čustva. Znači, ne volim kada se neprijatna čustva zovu negativna, jer ljudi to onda razumeju da je prijatno pozitivno, a da je neprijatno negativno i da se treba stalno osjećati pozitivno, a ne negativno, a u stvari su neprijatna čustva, znači ta negativna čustva su mnogo važnija, zato što su povezana sa preživljavanjem, znači sa situacijom ugroženosti, sa adaptacijom i one imaju mnogo veću, važniju evolutivnu funkciju. I kad gledate koliko postoji neprijatnih osjećanja i koliko postoji prijatnih, onda je to jako, jako puno neprijatnih, jer su važnije, i relativno malo prijatnih. Ali to je jedan, da kažem, kompleks psihologije, jer kad je ona nastajala, onda je pokušao, pre jedno 100-150 godina, onda su pokušali da liče na hemiju i na fiziku. I tad se pričalo o valentnosti osjećanja, znači kao da su to atomi koji se priliče ili odbijaju, i sad ako emocija privlači osobu ili životinju ka tom predmetu, onda je to pozitivno osjećanje, ako odbija, onda je to negativno. Međutim, stvari su mnogo kompleksnije. I zato su to prijatno osjećanje. E sad, koncept iz koga idu i zadovoljstvo i sreća, to je u stvari koncept želje. Želje je izuzetno važno osjećanje, koje, nažalost, u većini savremenih psiholoških udžbenika se ne ubraje osjećanja. I to je u totalnoj suprotnosti sa, recimo, filozofima koji su 16., 17. i 18. stoljeću se bavili, ne znam, 5-6 osnovnih emocija i svi su navodili neku vrstu želje. I sam Freud je pričao o želji, jer želja na latinskom je libido. Znači, kod njega je želja centralna stvar. Jer ne možete biti ni srećni ni zadovoljni ako nemate želju. Želja je preduslov. Znači, postoji prijatnost, neko vas opušteni ste, pa vas neko boža, mazi i tako dalje, pa se osjećate prijatno. Ali to je reakcija vašeg tela, reakcija receptora. Ali u životu, znači, ajde sad da kažem kako postajemo zadovoljni, odnosno srećni, tako što nešto želimo. I onda, kada sami to ispunimo ili nam neko drugi to ispuni, obično ovo drugo u detinjstvu, onda osjetimo zadovoljstvo. Znači, zadovoljstvo, to znači da je za, dovolj, dovoljno. Znači, želja, mora da postoji želja da bi zadovoljstvo bilo moguće. Ako je želja jako važna, onda to zadovoljstvo postaje vrlo intenzivno i onda se pojavi sreća kao afekt, kao veoma snažna emocija. Sad, ne znam tačno u slovinačkom, ali recimo u srpsko-hrvatskom je veselje više izraz sreće i zadovoljstva. Znači, neko se veseli. To je više ponašanje iza koga stoje ove emocije. I to je u stvari priča
jer većina ljudi kad ih pitate bi volili da budu zadovoljni u svom životu. Međutim, hedonisti misle da je za to dovoljno da uzmete, ne znam, heroin ili kokain, koji utiče na mozak, izaziva reakciju, halucinaciju zadovoljstva, vi se osjećate zadovoljni i to je to. Ne, nego za zadovoljstvo u životu je potrebno da ostvarite svoje želje, a onda kao nagradu za ostvarenje tih ciljeva dobijete osjećanje zadovoljstva. Znači, uspeh, zašto se uspeh zove uspeh? Jer se penjemo, uspeti se, naporno je. Postavili smo neki cilj, idemo ka njemu, a onda kad smo ga ostvarili, osetimo zadovoljstvo ili sreću. I koji ljudi su zadovoljni? Znači, oni koji žele ono što mogu da ostvare. Idu kroz život, žele to i to, i njima je lepo. Znači, ja sam okej, jer ja to mogu da ostvarim, samo poštovanje, samo pouzdanje, slika o sebi je pozitivna, život ide i dobro se osjećaju u svom životu. Sreća je koncept koji dolazi od glagola sresti se. Šta se strelo? Strela se osoba i povoljna prilika. Recimo, imate boga sreće Kairosa u Antici, koga su predstavljali kao mladića koji je bio vrlo lep, koji je bio namazan maslinovim uljem i koji je imao samo jedan deo kose, znači jedan kao konjski rep, ostalo je bilo obrijano. I sad, šta je bila poenta? Da je on trčao okolo na razne strane, znači pojavi se Kairos, protrči pored vas. I vi imate samo jedno kratko vreme kada možete ga uhvatiti za tu kosu. I ako propustite priliku, onda vam sklizne, jer je namazan, znači ne može. I to je stvari priča sa o tome kako se pojavi povoljna prilika, znači sreli ste se sa povoljnom prilikom, imali ste sreću, ali tu sreću treba uhvatiti, treba iskoristiti, treba uraditi nešto u pravom trenutku da to zaista bude sreća, jer ako ne, srećna prilika odlazi i stvar ide dalje. Znači, to je, da kažem, antičko posmatranje koje ima veze sa sreća kao događaj, ali sreća kao srećan život, to je u stvari živeti život u skladu sa svojim vrednostima i imati takve ciljeve prema kojima idemo i gde smo prilično uspešni. Smo ljudi poprično srećni in zadovoljni. In kadar nismo, kaj je lahko vzrok za to? Pa, da li smo u proseku? Ja, sad zavisi kako ko, to se zavisi od kultura. Recimo, Balkan je mesto gde je sreća zabranjena. Ljudi su dugo vremena teško živjeli i onda je sreća izuzetak. Znači, od 365 dana bili su srećni, ne znam, 20 dana. I onda je obično posle srećnog dana dolazi neki negativan, neki loš dan, nešto se loše desilo. I onda su tu nastala to, strah od sreće, da sreća poziva nesreću. Slovenija, gde ima taj kult rada, znači moraš da radiš i ideš ka nekom cilju i kad si uspešan, nemaš šta da uživaš. Da budeš zadovoljan, srećan, da se veseliš. Ne, novi cilj i radi dalje. Jer ako dozvoliš sebi da osjetiš zadovoljstvo i sreću, onda ćeš da se pokvariš. Znači, demotivišeš, da uživaš, da spavaš na lovorikama. To je opet jedan starinski izraz, pobedničke lovorike, a život ide dalje. I onda, kad sam ja počeo da dolazim u Sloveniju, video sam da tu ima stvari puno ljudi koji su jako kvalitetni, jako vredni, jako puno su stvari uradili, ali su nezadovoljni. I da oni namjerno gaje to nezadovoljstvo, jer na taj način sebe motivišu. I onda imate kontrast, jako puno urade u životu, a jako ružno misle o sebi i jako loše se u stvari osjećaju. A kako pa vrednote uplivaju na doživljanje sreće? Pa, kao i na druga osjećanja. Znači, nemoguće je doživjeti bilo koje osjećanje ako nemate vrednote. E sad, neke vrednote su biološki, da kažem, ugrađene. Znači, taj neki osjećaj da čuvamo svoj život, svoje telo i tako dalje, to je, znači, i život i telo kao vrednota. Zatim, naše potrebe su hrana, voda i tako dalje, kad smo žedni, gladni, onda znamo da je to vrednota, to je biološki program.
ali za druge stvari su, to, u pitanju su vrednote. Znači, vrednosti kojima, koje nas vode u životu i koje mi biramo. E sad, šta su vrednote? Vrednote je prepričanje, uverenje. Znači, kad neko veruje da je nešto važno, onda to njemu postane važno. I onda kad neka situacija ugrožava tu njegovu, to što on misli da mu je važno, tu vrednotu, onda on reaguje emocijom. A kada situacija afirmiše tu vrednotu, onda reaguje nekom prijatnom emocijom, tipa zadovoljstvo, a ako je neka od njegovih vrhovnih vrednota, znači nešto njemu jako važno u životu afirmisano, onda osoba reaguje srećom. Tako da nam to pomaže da razumemo druge ljude ili uslovno rečeno da ih čitamo. Ako vi padnete niz stepenice i neko je ozdaren zbog toga, onda to znači da se desilo nešto što je on želeo da se desi i da je on u stvari vama neprijatelj. Da on, da ima odnos antipatije prema vama i zbog toga ljudi sakrivaju svoje želje, sakrivaju osjećanje sreće, sakrivaju zadovoljstvo i tako dalje. E sad, to nas sad dovodi opet na neki način, recimo ako čovjek ima neki uspeh u životu, on će to da proslavi. Napravit će nešto. Koga će pozvati? Pozvaće prijatelje. Zašto prijatelje? Zato što će njima biti drago što je on uspeo. Znači imate princip sočutja. On je srećan i oni su srećni što je on srećan. Međutim, tamo dalje, u tom nekom svetu, mogu da postoje neprijatelji. Recimo, zašto neprijatelji? Ne mora to ništa da bude loše, nego postoji jedno osjećanje koje dosta kvari socijalne odnose, zove se zavist. I onda tuđa sreća iritira. Znači, on je uspeo, dobro, on je uspeo, međutim, onda ljudi krenu da se porede i onda to nastava problem. I onda kažu, vidi koliko je on uspešniji od mene. I tog trenutka oni zaključuju se oni toliko manje uspešni, odnosno neuspešni, odnosno tu osobu, i onda to počne da ih boli. I u stvari u zaključku, tuđi uspeh me boli. I onda, kad ovaj slavi što je nešto napredovo, uspeo i tako dalje, oni gledaju i to njih boli. I, znači, to je odnos antipatije. Njegova sreća, moja nesreća. I kontra. Njegova nesreća, moja sreća. Aha, pojeni stepenici, treba, ima Boga, zaslužio je jer je loš čovek i tako dalje. I zbog toga je sreća rezervisana za neko prijateljsko okruženje i izražavanje sreće u smislu tih nekih socijalnih rituala. Svoje razmišljanje o sreći je z nami podelil tudi ustanovitelj Kluba srečnih Franci Petrič. Pa si kar poglejmo tale prispevek. Zame pomeni sreča, da je en poseben občutek, ko nekako začutam mir in harmonijo sam sabo. Zadovoljstvo bi enako povedal, da se mi zdi zelo, bi rekel, podobna stvar, torej, ko imam nek mir in tudi, ko so ljudje okrog mene, bi rekel, spoštljivi in v nekem harmoničnem odnosu. Tako bi rekel, nekateri ljudje so srečni in zadovoljni, vsekakor, bi rekel, velika večina pa ne. To je pa seveda moj občutek, to nikakor ne more, bi rekel, biti to neka resnica. Pa vendar jaz menim, da sreča je takrat, ko si v harmoniji. To pomeni, da se ne kregaš, da se ne pritožuješ, da se ne jeziš in tako naprej. Ne? In nažalost v okolju opažam, da tega ni veliko. Menim, da napačno pripričanje je, da ljudje menijo, da si ti, da, če si pač srečen, ne, da moraš vedno se smajati, biti vedno, kako bi rekel, nekako pozitivno nastrojen v vsakem momentu, v vsakem trenutku, ne glede na to, kar se zgodi. Moje osebno mnenje je drugačno in sicer, da normalno imaš nihanja, tako kot bi rekel vsak povprečen človek, samo načini, kako jih rešiš in kako si tudi, bi rekel, zopet postaviš v nekom časovni determinanti nazaj v harmonijo, so bistvenega pomena. V
spremeniti ne bi uporabo tega izraza, bolj bi rekel, da bi se ljudje poglobili. Predvsem se mi zdi zelo pomembna ena izmed stvari je meditacija, vsekakor. Druga stvar je iskanje vzorcev in bi rekel, iskanje, zakaj se določene stvari v tvojem življenju ponavljajo. Ne? In ko bi rekel, prideš do tistega korena, ki se je verjetno zgodilo nekaj v otroštvu, da si pač prevzel to, ta vzorec. Ko ga seveda uvidiš, ponavadi ta vzorec zgine oziroma ga lahko opazuješ kasneje in s tem odpravljaš, bi rekel, če lahko tako rečem, odpravljaš tiste nesrečne trenutke v svojem življenju, ker veš, zakaj nastane ta tesnoba ali kakorkoli bi to lahko opisal. Ja, vsekakor je prva faza ta, da začneš opazovati samega sebe v različnih dogodkih in različnih situacijah. Druga faza se mi zdi, da potem, ko pač se opazuješ, začneš iskati, kaj je odzad, kaj je tista reakcija, ki se je zgodila, ali si, zakaj si se razjezil in poskušaš tudi to zadevo, bi rekel, to jezo skompletirati s človekom, na katerega si se razjezil oziroma z dogodkom, če se lahko tako izrazim. Ne? To bi bilo po moje tist, recimo, uvoden del, ne, če hočemo propela družbo v srečo. Ne? Vsekakor je pa seveda, bi rekel, čim več pogovarjanje in bi rekel, če, da se začnemo tako lahko opazovati, da nismo upleteni, torej ne navezani na dogodek oziroma na osebo, temveč da lahko stvari opazujemo kot zunanji opazovalci. Jaz bi drugače rekel, jaz menim, da ko smo prišli na zemljo, če lahko tako rečem, ali pa ko smo se rodili, smo prišli srečni in zadovoljni. Ne? Bi rekel, ampak vsi ti vzorci, ki smo jih kasneje med vzgojo pobrali ali iz okolja ali pa pač od staršev, pa kakorkoli so nas pripeljali do sploh do občutka nesreče. Ne? Če bi uspeli ohraniti tisti občutek, ko smo prvič vstopili v svet, ne, brez vseh omejitev in vseh stvari, ki smo si jih postavili, bi bili verjetno zelo srečni. Ker se mi zdi, da vsi nekako živimo v kontekstu, da bomo večno živeli, ne? Nikakor se pa ne zavedamo, da je vsak trenutek v našem življenju pomemben, tako kot ta, sedaj in tukaj. Moja misel v sreči. Jaz bi vsakom človeku, ki ima interes, bi rekel, in poiskati svojo srečo, svetoval eno izjemno predavanje Landmark Education, ki trenutno se upravlja po celem svetu in se ga da najdeti na internetu. Predvsem so tudi seveda dobrodošle vse knjige in ljudje, s katerimi se družimo. Največ je pa seveda okolje, v katerem se gibljamo in seveda, bi rekel, pogovarjanje z soljudmi in, bi rekel, iskanje, kaj je tisto, kar nas zavira in seveda tudi rekel, preseganje svojih omejitev, torej na nek način, da skočimo ven iz nekega okvira, ki ga imamo, ne, in postopoma delamo korake ven iz njega. No, toliko o tem, kaj v sreči Franci Petrič, sedaj pa nadaljujeva pogovor z dr. Zoranom Milivojevičem. Dr. Milivojevič, srečo velikokrat povezujemo z nečim, kar je izven nas. Kaj pa je v bistvu sreča? Pa, to što sem rekao u onom prvom delu, znači, moramo nešto da želimo. Znači, želja je ono što je ključno u svemu tome. Međutim, često ljudi ostanu na nekom dečijem nivou. Recimo, dete želi neku igračku, vi mu kupite igračku i dete onako proba i sad to što ima nije važno. Važno je ono što nema. Sad želi nešto drugo. Znači, evo, baci, hoće ono, pa hoće ono, pa hoće ono. Mnogi ljudi ostanu na tom nivou celog života i stalno im je važno ono što nemaju. Međutim, želja podrazumeva i da imate, da zadržite ono što imate. Znači, kao neka želja koja stalno traje, ne ona koja se gasi kada dobijete predmet koji želite. I to je u stvari ta priča o tome da ljudi treba da budu zadovoljni onim što imaju. Da ne samo da se porede sa onima koji imaju više, nego da se porede i sa onima koji imaju manje. Jer tek kada imaju te dve referentne tačke, mogu da shvate gde su, da se u stvari pozicioniraju na pravi način i da vide onaj kvalitet koji imaju. Prej ste že umenili, da je srečo teško skomunicirati s drugimi, ravno zaradi lastnosti, ki jih zasledimo v našem prostoru, kot so lahko zavist in celo... Ja. Zato ja pravim tu razliku odnos bliskih ljudi, gde te stvari idu na određen način, i odnos javnosti. To ne znači da će cijela javnost biti... da vam ono ne privošći određeni uspeh i tako dalje, ali oni zavidni su u stvari u javnosti, oni su manjina, znači oni koje to iritira i tako dalje. Tako da je sreća onda povezana sa tim ritualima i
družinskim ili nekim intimnim krugovima i tako dalje, i tu ljudi pokažu sreću. Znači, tu je okej pokazati sreću. Ali ako ste na ulici, onda vidite da ima puno zabrinutih ljudi, zaskrbljenih ovakvih, onakvih, i onda je možda malo i nepristojno pokazati sreću. Naravno, to ne važi za mlade ljude koji su srećni po definiciji. Malo proleća i već ozdravljena lica, veseli, gledaju jedni druge i onako uživaju u životu. Kako pa lahko razvijamo čustvo sreće? Pa, prva stvar koja je jako važna, to je da ljudi shvate da je važno, da su i prijatna osjećanja važna. Znači, često, našto u Sloveniji, odlaze u pravcu pesimizma i nečega što mi zovemo anhedonizam. Znači, ono, oni su jaki, oni izdrže, rešavaju probleme, ali ne uživaju. Naročito starije generacije. I onda je važno, ok, radimo naporne stvari, nosimo se sa problemima, ali isto tako u životu je važno i uživati. I mislim da ta neka mlađa generacija to jako dobro zna, koja putuje, bavi se sportom. Znači, gledali su jednu generaciju koja je stvari jako loše živela, koja je puno napravila, produkti, kuće, stekla neko bogatstvo, ali koja je u stvari loše živela. I sad dolaze ovi mlađi koji želi jedno i drugo. I ja mislim da je to ovako prava stvar. I takođe je važno, znači, te želje su važne. Važno je da želimo, ali je važno i da se ponašamo u skladu sa željama. Znači, da ne čekamo da na nešto padne s neba. Ne znam, kad sretnem pravu partnerku, moj život će postati super. Ne, ako hoćeš pravu partnerku, znaš, idi pa traži. Šta otprilike hoćeš, pa gde su otprilike te partnerke, pa onda idi tamo, pa će za neko vreme i da se pojavi. Znači, ono, čovjek je sam kovač svoje sreće, to u velikom broju slučajeva je tačno, kao što je tačno da je i čovjek sam kovač svoje nesreće, u velikom broju slučajeva. Postoji nesreće gde ljudi ništa ne čine da bi se to desilo, ali postoji one nesreće gde ljudi sistematično vuku pogrešne poteze, pa imaju negativne posledice. Pa misle da je to razlog izvan njih. Ne shvataju da oni to u stvari rade. Čisto za zaključak oddaje, to da je vsak svoje sreče kovač se mi zdi zelo spodbudna misel, ker nam daje moč, da prevzemamo odgovornost za svoje življenje. Kaj bi morda še lahko povedali, kaj koristnega v zvezi srečo? Pa, to je sad, znači, u životu postoje želje koje su na dohvat ruke. Pružite ruku i uzmete nešto. I onda imate osjećanje zadovoljstva ili sreće ovde i sada. Ali u životu postoje i udaljeni ciljevi. Znači, ako hoćete da završite fakultet, onda morate, ne znam, 3-4 godine da učite, radite, da se mučite, da učite one predmete koje vam se ne sviđaju, da polažete, pa tek na kraju ste uspeli da dođete do svog cilja. Znači, nekada je cilj povezan sa zadovoljstvom odmah i sad, a nekada je povezan sa jednim periodom trpljenja, pa je onda sreća i zadovoljstvo tek na kraju. I u životu treba u stvari umeti jedno i drugo. Jer oni koji se bave samo srećom ovde i sada, oni su hedonisti i oni u stvari loše prođu. Jer nikada ne urade nešto zbog čega će im biti dobro sutra. Doktor Milivojević, najlepša hvala za tale pogovor u studiju. Hvala vam. Vam pa vsekakor želim, da ste čim več srečni in zadovoljni. Hvala lepa za danes in se vidimo prihodnjič.